Povodom završetka isplate socijalnog programa radnicima Stefila Pobeda za Valjevo izražava zadovoljstvo što se jedna teška borba za prava do pre dve godine zaboravljenih i napuštenih radnika privodi kraju, navodi se u saopštenju za javnost. U saopštenju se dodaje da kada je pre dve godine udruženje otvorilo ovo pitanje i sa radnicima praktično primoralo vlast da koliko toliko obešteti radnike Stefila, malo ko je verovao u to. Teškom borbom štrajkačkog odbora i Pobede za Valjevo uspelo se i to može dati podstrek i ostalim obespravljenim radnicima da podignu svoj glas. U saopštenju se navodi da ova vlast može da se natera na ustupke samo pritiskom, a u gradu ima još dosta radnika sa nerešenim statusom, kao što su radnici Duvana, Nove Srbijanke, Graca i drugi. Iz Udruženja Pobeda za Valjevo pozivaju sve radnike ovih firmi da podignu svoj glas bez ikakvog straha dok nije kasno. Bivši radnici Stefila kao i drugi dobijanjem otpremnina nisu rešili svoj glavni problem, a to je da su ostali bez posla koje ova vlast predvođena Demokratskom strankom i Socijalističkom partijom Srbije niti želi niti ume da im obezbedi, navodi se u saopštenju Pobede za Valjevo.